Znači sad sam otišao ovdje napik, rekao haj baš da ukucam ovo što piše na ovom. Rekao da vidim koliko to košta, koliko košta ovaj poklon što sam dobio. Kad ono piše da je najjeftinije 740 konvertibilnih maraka. Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u novu epizodu na Triple D kanalu. Znači to je taj jastuk gdje je Triple D ostavio pola farbe svoje, znači nemojte ga gledati ako ga mati bude vidjela, meni je dženaza zajedno sa jastukom. Znači šalim se. U svakom slučaju, kao što imate priliku da pročitate naslov, bit će tipa dobio sam poklon od toliko konvertibilnih maraka, dobio sam poklon od brata, uglavnom nešto će u tom fazonu da bude. Šta i kako se dogodilo, evo šta se trenutno događa, znači toliko sam nervozan, bratu imam osjećaj da mi je zoološki vrt u stomaku. Uglavnom danas kad sam bio na poslu zvonim mi mobitel, kad ono piše brat, ali moj pravi brat, ja se javljam, rekao, halo, dođe meni, brateks, dođi kući poslije posla, imam jedan poklon za tebe. Sada ja kontam, Bože dragi, šta li je, kako li je, gdje li je, evo kontam i sad. Znači ja sad ga pitam šta je pitanje, govori meni, nešto je što ti trenutno sebi kao ne možeš priuštiti, mnogo ti je drago i želio si oduvijek da imaš. Znači ono, šta konta ima ti par starčica tako, ali ne mogu opet nekako povezati to. Znači, bukvalno sad je 4 sata i 35 minuta. Znači, ja ću da krenem kući za nekih 5 minuta i bukvalno ne znam šta me kući čeka. Znači, ne znam da li vi volite kada vas neko tako obradi ili kada se neko drži u nekoj neizvjesnosti ili tipa kupio sam ti nešto, ali ne želim odmah da ti pokažem, mora sačekati. Uglavnom, hvala vam puno za prošle epizode, za live-ove, znači kidamo zajedno, hvala vam puno. Ulazimo lagano u recommended ljudima, što je najbitnija stvar trenutno na YouTube-u. U svakom slučaju dropite opet lajkić na ovu epizodu, subujte na kanal ako niste i naravno uživajte maksimalno u ovoj današnjoj epizodi. Ja ću pokušati maksimalno odlučiti. I vi ako znate da vam brat, drug, kolega nešto želi baš, a da vi znate da vam to možete kupiti, da možete uzeti, uradite to. Niste svjesni koliko će se ta osoba obradovati. Kad sam već kod tih poklona, ja sam odlučio da svom prijatelju Irhadu, onom momku što je moderator na ovom kanalu isto, što je uvijek tu sa mnom što me snima, odlučio sam da vam poklonim ovaj vape. Tako da sam odlučio da ga obradujem ovim vapom. Znači bukvalno Irho kad bude gledao ovu epizodu, ja ću mu pokloniti ovaj vape. Jer ću večeras izaći u grad, ja ću mi reći Irho, gdje pregledaj malo ove epizode kada vidiš nešto bla bla. I on kad bude ovo slušao, tad ću mu ja pokloniti ovaj vape. Znači bukvalno tako neke stvari radite i vi. U svakom slučaju hvala to što gledate ovo, ja ću sad obući. Mada sređen sam svakako, znači momak je rođen spreman. Ne znam šta je, ali mi je toliko drago što ćete da to vidim. U svakom slučaju uživajte u nastavku ove epizode. Baš me zanima šta bi voljeli, da li bi voljeli da vas neko obradi sa poklonom onako kojeg ne možete vi kupiti, kojeg ne možete sebi priuštiti, ili bi voljeli da to ovaj poklon ima neku posebnu vrijednost za vas, da je nešto eto sad baš što vi volite, što vam to baš nešto kao mnogo znači, tako da je tako bliže. Ili bi voljeli da vam neko kupi nešto gdje vi ne možete da izdvojite sa sredstva. Da tu stvarno za to nešto. O moj Bože, o Bože dragi. Aj, Allahu dragi, rekao mi je brat, ajdi na stol ti je poklon, ja odo napad. Znači da ga pogledam, da vidim i da iskomentarišem šta je to. Znači, prvo ne znam šta da vam kaže na ovo. Znači, ja trenutno sam se izgubio, trenutno ne znam šta vam govorim. Jer mi je ovo jedna od životnih želja bila. Znači da imam, sačekaj, uzanima to sve ovdje, sačekaj, moram provjeriti. Uglavnom treba da bude volan, znači treba da bude gas, kočnica i kvačilo i treba da bude mjenjač. Oj, koliko je teško, ne mogu ga nizvati jednom rukom. Ah ti Boga drag, moram ostati. Znači, bukvalno koliko je volan težak, treba im 2 ruke. Ja sam bratu govorio prije par dana, rekao, hoću da kupim sad neki bolji sebi računar. Jer dosta vas sigurno vole auta, vole nešto oko auta, a znam ste vi kako bi to bilo kad bi sad vidjeli mene, na primjer, tu volan, gas, kočnice, kvačilo, mjenjač i ono sve, vjerujem da bi bio zanimljiv stream. I pogledajte šta se dogodi poslije par dana, ono ne znam šta da vam kažem. Evo ga, Allaha mi mjenjač. Bratu 6 brzina taj mjenjač ima. U sebi se tresem, a pokušavam da budem ovo kad dok snimam. Bože dragi, ovo je ku formuli. Evo ga, gas, kočnica, kvačilo, o ljepoti. Tu je taj PlayStation znak, znači Bože. I vidite vi kakav sam ja slučajba. Meni je svijedno hoću položiti ili neću.
hoću voziti auto ili neću. Ali kad vidim neki motor da proleti brzo pored mene, ili kad vidim neku gamersku opremu, neki ovako volan, nešto, meni srce ko kanta, hoću ja to da imam, nekako volio bi ja da to da imam. Znači, bukvalno živim život kao da je igrica neka, kao da je neki gaming nešto. Ako ovo nije humano. Bolji mjenjač nego Golfa 2 života mi. I znači mjenjač ima 6 brzina. Znači 6 brzina ima mjenjač. Aj, prva, druga, peta, samo su mijenjale brzine. Koji osjećaj ovo imati rukama. Ovo je brutalno, znači ovo je brutalno. Ovakvog brata ko što ga ja imam, znači nema ga, malo koga ima. On je za mene jedan jedini, znači sad kako se osjećam, ja vam ne mogu opisati. Ovo je nešto ono OMG level. Tako da hvala ti brate moj puno na poklonu. Znači sad kad ga vidim, da ga izgledam iz zubi, da mu pršnijem polomim koliko ću ga zagrliti. Znači sad sam hoćeo ovdje napik, rekao haj baš da ukucam ovo što piše na ovom. Rekao da vidim koliko to košta, koliko košta ovaj poklon što sam dobio. Kad ono piše da je najjeftinije 740 konvertibilnih maraka. Znači, nije da sam se trznuo, nije da sam se ono rekao sebi, bati Allaha, nije da sam nešto ono, sad ne znam što da kažem ono. Rekao sam već da imam par onako želja, nešto ono što baš ono ne mogu trenutno da to sebi ostvarim, zato i radim, zato svi trudim da bi došao do ostvarenja tih ciljeva. Ali ovako kada neko nešto to ostvari, kada neko nešto takvo uzme, ja sam ono ostao u šoku. Evo, sjedim, bukvalno ne mogu ustati, sretan sam. I zahvaljujem se Bogu što imam takvog brata, znači, ne znam, to je to, neću da vas peglam ništa. Znači, jednostavno ne znam šta da kažem. I brat je rekao, brate, ne moraš ti mene u video. Znam ja koliko to tebe znači, tako da je tako bliže. U svakom slučaju, to je to što se tiče današnje epizode. To je to što sam imao da vam pokažem. S ovom sad spravom i s ovim sad poklonom će Triple D da napravi nešto mnogo jako na kanalu. Znači, hvala vam puno što ste pregledali ovaj video, bacite jedan lajkić za mog brata, ali obavezno lajkić ostavite za ovaj njegov poklon i za njeg. Znači ono, bacite neki komentar ako ste vi neki dobili zanimljiv poklon od nekog ovako vama važnog, tako da je tako bliže. Znači to je to što se tiče današnje epizode, mi se vidimo u sljedećoj. A do tada, ostanite mi dobri, fini, sve ostalo što ide uz vas. Volim vas puno i veliki pozdrav od Triple D-a.